jesi čoveče, što ja ću njega? Daj mu jadu. Kečo, ne trkaj se, Kečo, kad ti kažem. Znači, ne trkaj se tako, hoćeš uzeti, dođi pa navijaj. A nemoj te seljačke vole, jedni golem bi mu navijači. Bliže, ajmo Luka. Gore,
odmah step, odmah step, vidi duha na Kovača, na Kovača step. Kovač step. Hajde, Bojati. Želka. Ja nisam vidio gde je prošlo. Ja nisam vidio gde je prošlo. Nižje!
Yeah.
Izađi bre na polo, bre, alo bre! Alo bre! Hey!
Да, да. Ничего не делал. Зато как и другие. Каждый.